dalje. Dakle, rekoh, Beograd i Novi Sad nas čeka. Naravno da mi sve primedbe koje dobijemo, mi gledamo da ako je to nešto što popravlja ovaj zakon, mi ćemo da ugradimo, stvarno nismo opterećeni da kažemo ono što smo znali, mi smo to i napisali. Ono što molimo od svih vas koji budete predlagali ovde, komentare možete slati na ove mailove, mi ćemo pribaviti sva ta mišljenja, ali vas samo molimo da nam pomognete onda i u definisanju. Kako vi vidite to da treba definisati? Jel reći samo da nešto ne valja, a što ne valja, pa zato što ne valja, nije nam rešenje. Naravno, ja moram da pohvalim, kad su nam ljudi iz sindikata rekli nemate ciljeve, mi smo zamolili, dobro, jer mi smatramo nisu bili ovde dati ciljevi zato što ih postoje u Zakonu o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja, pa smo smatrali da ne moramo stavljati ovde. Naravno, se već iskristalisalo da treba da bude, pa da vidimo šta je to specifično. Mi smo zamolili, napišite, ljudi su napisali, vidjet ćemo šta će od toga ući i uopšte ono što mislite da treba popraviti, dajte da definišemo. Nismo opterećeni, treba nam pomoć da bude, znači, to definisano stvarno onako kako.